28. mart ove godine, 2016. godine i eto, prošao vikend ovako brzo, ali nije bilo strašno, zato što nije bilo nekih velikih padavina. Kišica nas je ovog puta malo zaobilazila. Ne mnogo, ali malo tamo, dovoljno da budemo malčice opušteni toliko o vremenu, nešto kasnije će biti više. Teme o kojima ćemo danas pričati je jedna izuzetno važna, ozbiljna, zato tu gospodin Vladimir Čičarević, pardon, tu sa nama, predsjednik Udruženja roditelja nestalih beba Srbije, i kasnije nam u goste dolaze otac i sin, to je lijepo kad se tako kaže, Antonići, oni dolaze ovdje, nešto će biti malo vedrije, raspoloženje, pričat ćemo o muzici. I to je lepo kada mogu otac i sin da se pojave. Otac i sin mogu da se pojave negde zajedno, samo ukoliko otac uspije da sačuva. Da ne budem ja melodramatičan, da ne budem patetičan, ali tomu tako dođe. Pa znači, ako uspije da sačuva sina, e sad da vidimo od koga sve treba da čuva naše ćerke i sinove. U celom ovom civilu, evo, sada možemo kažemo da imamo ovako da vidimo jednu svetlu tačku. U petak smo imali konferenciju za štampu gde smo predstavili patent Komnena Lalovića, koji bi trebao, eto, da spreči zamenu novorođenčad i da spreči krađu beba iz srpske porodilišta. Naravno, sve to u organizaciji dijaloga mladih studenta, znači koji su sve to organizovali. I očekuje nas sad, narednih dana i narednih nedelja, ovako, da kažem, jedna malo jača kampanja kako bismo i prikupili novac i kako bismo došli do te implementacije tog patenta u srpska porodilišta. Ja mislim, ovog puta će biti prvo Narodni front porodilište, gde već postoje neki pregovori, tako da ćemo u narednom periodu vidjeti šta će biti oko toga. Ceo taj problem se tiče krađa ili... Jeste. Ajmo da budemo surovo iskreni u tom smislu. Krađa, bahatosti, javašluka, kriminalne neke organizacije, Vlado... Pa dobro, to je, da kažem, kriminal sada na najvišem mogućem nivou. To nije od sada, to je... Krađe beba se u Srbiji dešava već puni 40 godina. Naravno, doba Tita, niko to nije ni sumnio, niti je pomišljio da tako nešto može da se desi. Počeli su, da kažem, neke prve grupe roditelja, neke 2000-ih, koliko se mogu u štampi da vidim, da pokreću tu celu temu, međutim, bezuspešno. I evo, Bogu hvala, Udruženje roditelja nestalih beba Srbije pre neke možda 2,5-3 godine osnovano sa ciljem da približi javnosti cijelu ovu problematiku. Ono je zamišljeno kao javni servis za cijelu Srbiju, gde mi pružamo pravnu i savjetodanu pomoć. I evo, za ove 2-3 godine mi smo došli do šokantnih saznanja i činjenica koje smo naravno predali i dali vlastima, ali nažalost niko ništa ne radi. Da li je to tužilaštvo, da li je to zdravstvena inspekcija ili neki drugi inspektorati. Ko koči, Vlado? Ko koči? Ko koči? Pa država. Postoji sve eminencije. Pa što? Ajmo sad da polako u ovih, boga mi, 55 minuta ili 50 minuta koliko nam preostaje u ovoj priči. Pa evo, ajde da počnemo prvo toga da na ključna mesta. Pa evo, ja tu uvijek govorim, mene ovo što zaista nije strah, niti imam neki problem sa tim. Problem je što sa onim stvarima sa kojima smo se mi susreli posljednjih godina, znači da li su to matične službe, da li je to neko iz Ministarstva pravde, Ministarstva zdravlja, imamo problem što ljudi na ključne mjesta dolaze putem partijske linije. I samim tim nisu kompetentni da budu na toj poziciji, samim tim su pijuni, jer tako, nekoga iz vrha države. Znači to je, mislim, de facto jasno, ništa to nije strano. I to je jedan od razloga zašto to koči mnoge stvari da se promene u zdravstvu. Mi smo hiljadu puta govorili o javnosti, o dokumentaciji, govorili smo o falsifikovanju dokumenta, o retorici ponašanja prema porodiljama. Ono sa čim se sada susrećemo, što najgore od svega, nemamo pravilnik o postupanju sa preminulim bebama, nemamo pravilnik o obdukcijama. Znači, to je niz nekih stvari koje smo mi predali kao predlog izmena u oblasti zdravstva, Ministarstvu zdravlja, i naravno ostali smo bez odgovora svih ovih mjeseci. Hajde da vidimo ko se javlja. Naravno da očekujemo vaše javljanje, naravno da očekujemo vaše komentare ili čak i iskustvo u tom smislu. Bilo bi dragoceno. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Beograda. Pa, pozdrav za gosta, Nešo. Pazite, to je tema od koje se normalnom čoveku ledi krv u žilama. Živo me zanima, pošto je vaš gost u toj temi, da odgovori na dve tri stvari. Kao prvo, da li to ima još igde u svetu? To je pod broj jedan. Ako ima, da li je to samo u Bosni i Albaniji, ili to ima i u normalnim zemljama? To je prvo pitanje. I neverovatno mi je to što čujem vam, znao sam, država koči istrage. Pa kako? Zbog čega?
pazite, ajde da se kradu pare, to razumem, da se kradu firme i to razumem, ali da se kradu deca. Bebe. Pa to je, pa kako je to moguće? Pa kako je moguće, ja sad postavljam jedno pitanje vašem gostu da vidim do kog je on, šta su njemu rekli kad su postavili ta pitanja. Pa kako je moguće, pazite, kad se rodi dete, ono ima, prvo ima jedan sekund starosti, pa jedan minut, pa jedan sat, pa jedan dan. Dete koje je staro jedan sekund, da ne idemo dalje, i onaj čovjek koji je star 50 ili 90 godina, pa to je potpuno ista stvar, još je važnije ovo dete od jednog sekunda. Pa me sad interesuje sljedeće. To dete od jednog sekunda ili od jednog sata ima svoje roditelje, ima svoju majku i svog oca. Pa kako je moguće da nije dozvoljeno, da li je to istina, sahraniti preminulo dete od jednog dana ili od jednog sata? Pa što je li to nije, jel to nije čovjek? Šta je dete od jednog sata ili od jednog dana? Kako se ono tretira? Jel to ljudsko biće? Što, ako nije dobilo ime u prvom satu, znači ne, nebitno je, oče, majko, nema sahrane, to ćemo mi da obavimo. Gde mi je sahranjeno dete kad pitaju, ne, to vas ne treba da zanima, to vi ne morate da znate. Da li je to moguće? Ljudi, imam to i u nekim drugim državama, šta kaže vaš gost, molim vas ova dva, tri pitanja da odgovori. Da li je to moguće? Gde mi živimo? Evo, zapisao sam četiri neke ključne stvari koje ste rekli. Hvala na javljanju. Evo, ja ću početi ovako. Da li se to dešava u normalnim zemljama? Nažalost, ja sam čovjek patriota koji voli svoju zemlju, ali nažalost, zbog ovakve stvari moram da zaključim da mi živimo u nenormalnoj zemlji. Zašto to država štiti? Kada kažem država, verujem da postoje čestiti i pošteni ljudi koji rade u ministarstvima i uopšte u državnoj upravi. Ali želim da globalizujem i želim prosto da na sve bacimo ovaj senku, jer postoji tu nekoliko ljudi koji zastupaju interese ljudi koji lažiraju smrt bebe u porodilištima. Pa znate kako, cena bebe od 15 do 45.000 evra, gde je takođe umešana vrlo bitna karika u svemu, to je centar za socijalni rad. I upravo zbog toga država koči, sad ne mogu da kažem da uperim prstom. Kako znate za tu cenu? Pa to je cifra koju smo mi dobili ljudi iz državne bezbednosti. Znači, to su od 15 do 40.000 evra, u zavisnosti kako koga udari po ušima centra za socijalni rad ili eventualno ako to direktno iz bolnice ide negde. Jeste. To su uglavnom ino usvojitelji, znači ljudi koji dolaze iz inostranstva. Ima naravno dosta usvojitelja iz Srbije. Pa evo, samo da odgovorim pa ću se nadovezati na još jednu temu. Polako idemo. Što tiče sahrane, da. Odlična konstatacija. Ja kad bih mogao da dovedem 500-600 porodice pred kamoru i da kažu da je njima rečeno da... Bilo je slučajeva, ja sam dovodio ljude i pred kameru kojima je rečeno da ne mogu da vide svoje dete, to nije po protokolu, nije po nekom propisu, po zakonu. Da će sve to država da uradi, imamo paradoks da Kruševačko porodilište, kada budete dobili, kada pogledate njihovu dokumentaciju, piše bolnička sahrana. Evo, posljednjih dve ili tri godine, koliko se mi aktivno bavimo s ovim, pojam bolnička sahrana ne postoji nigde u nijednom zakonu o zaštiti prava pacijenata ili bilo kakvom bolničkom pravilniku. Znači, to je, eto da kažem, laž. Nažalost, mi smo dobili također informacije sa samom muslimanskim veroispovestima da su davali ove decu da sahranjuju. Kažem, ne postoji pravilnik, upravo je to sada naša borba na koju zatvara Ministarstvo zdravlja oči. Ja sam u radnoj grupi za izradu tog zakona, nesrećnog zakona, lex specialisa, u kome više nećemo učestvovati, prosto on se ne odnosi na krađu beba, već na obavezu Srbije koju treba da ispuni prema Međunarodnom sudu za ljudska prava u Strasburu. Pustio da mi pomogneš. Evo, dete od jedan sekund. To mi je nekako zapisao se kao... Da. Pa evo, gde u stvari problem? Problem je kada se desi porođaj, prije rođenja se šalje iz bolnice u opštinu. Odnosno matičnu službu. E sada, mnogi ne znaju da, na primjer, dete koje je pokazalo bilo kakav znak da je živo, znači upisuju se u matičnu knjigu rođenih, čak i mrtvo rođeno dete se upisuje u matičnu knjigu rođenih, s tim što dete koje je mrtvo rođeno ne upisuje se u matičnu knjigu umrlih. I tu mi dolazimo do nekih, da kažem, problema kada sarađujemo sa roditeljima, da ne možemo da im objasnimo neke stvari, nego da moramo da iščitavamo zakone. I upravo tog momenta kada se desi porođaj, do onog momenta dok se ne dodeli matični broj, to je ta neka rupa, da kažem, gde može da se radi dokumentacija, da se falsifikuje dokumentacija na osnovu koje
da li Centar za socijalni rad ili ne znam ko je tamo od tih ljudi koji se bave tim zločinom, može da napravi novi identitet ovom novorođenčetu. Tako da kažem, udruženje već duže vreme apeluje i sugerira Ministarstvu zdravlja da trebaju određeni pravilnici i podzakonski akti da se donesu kako bi sprečili zloupotrebu službenog položaja. Jer evo, mi sada, na primjer, kad pozovemo na odgovornost bilo kog lekara i kažemo zašto detetu nije određena obdukcija, zašto niste dali ljudima da sahrane to dete, on rekao pa, jer postoje neki zakon po kome se ja to treba da uradim, nije postoje, doviđenje, prijatno. Evo, prvo da ne bi dolazilo do toga. Mora da postoji. I mora da postoji. Ministarstvo zdravlja, ponavljam, zatvara oči na sve to i mi ćemo se boriti, što kaže ono, do poslednje kapi krvi i znoja, znači da se te stvari da se više ne dešavaju i da prosto da damo građanima, da damo nadu da će zaista biti bolje, da se zaista takve stvari više neće dešavati u srpskim porodilištima. Pa ne bi smelo, mislim, to je vam pametno. A da, što se tiče ovo normalna, nenormalna zemlja. Pa evo, na primjer, imamo, na primjer, ja sam u kontaktu sa španskom organizacijom. Španija je, da, Španija je osakaćena pod okriljem Rimokatoličke crkve. Oni i tekako imaju problem. Mi čak sa nekim zakonima možemo da stanemo na put tome, jer opet, kažem, opet postoje verovatno u ministarstvima ljudi koji zaista žele, koji su savjesni, koji žele da pomognu da se to više ne dešava. Na Kipru također možete da kupite čak i dete na ulici. Možete u Rumuniji da ako znate kod koga ćete dodete. Eto, to su neke informacije, znači da se dešava, ali da se najviše na teritoriji Balkana i bivše SFRJ, da se najviše dešavalo u Srbiji. Za Tuzlu imamo jako, jako malo prijava, za Sarajevo imamo jako malo prijava. Sad može to da bude da je zaista dete preminulo, a da je tu došlo do neke neki grešak u administraciji. Crna Gora također, mislim da nešto minorno imali smo prijava. Hrvatska također, uopšte nismo imali prijava. Imali smo za Makedoniju, smo imali prijava. U jednom periodu, jednom mjesec dana smo imali dobrih nekih, da kažem, 20-ak prijava. Da čujemo nekog od gledalaca. Izvolite. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Htjela sam da se uključim u ovu diskusiju oko beba. Što mene već tišti 12 godina, ali ajde. Moj brat danas je dobio trojke. I drugi dan došla je doktorka u sobu i saopštila majci, jedna beba vam je mrtva. Ovo je brzo otrčala u boks i videla da su sve tri bebe tamo, majka. A doktorka je umeđu vremenu zazvonio mobilni telefon i ona je izašla na hodnik. I onda je moj suprug otišao kod doktora Ljubića, on je bio načelnik. Dobro. I čekao ga je tamo, te nije ovde, te neće doći. Onda je rekao, zvaću novinare, doći ću sa novinarima ako neće da me primi. Primio ga je, pozvao je tu doktorku da donese istoriju bolesti, mislim tu, taj karton dečiji. Pogledao je i kaže, na osnovu čega ste vi zaključili da je dete mrtvo? Kaže, pa učinilo mi se, to je bio njen odgovor. I moj muž je otišao tamo da, pošto znajući šta se sve dešava, da spreči da se nešto ne bi desilo. Uglavnom se to i dešava kod blizanaca i kod trojke i tako. Aha. I sad, da li se majci pre svega saopštava tako, čak da je i mrtvo dete? I mene boli, da li je ta doktorka još uvek na poslu? Mi smo tada bili srećni svi, dobili trojke, čekane bebe, tako da smo prosto nismo u tom momentu reagovali kako bi trebalo. Da se to istera na čista, da ta doktorka dobije otkaz pre svega kao čovek. Kako se zove? Tako se ne saopštava vest majci. Imate li ime i prezime te doktorke? Ne mogu da, ne znam. Ne znam, stvarno, ali doktor Ljubić, nije to svakodnevni događaj, tako da bi trebalo da se seća toga. On bi trebalo da se seća toga, međutim, on direktno... Naravno da bi trebalo. Kaže, mi smo prešli preko toga, znate, i majka je u toj euforiji, posebno i familija, i što ja znam, da li će sve biti u redu, neće biti u redu, ali ovo je ozbiljan jedan problem. Ozbiljan. To je bilo u Višegradskoj bolnici. Da, Višegradska bolnica je već duže godina. Ako ste završili, ako mogu da se nadovežem. Hvala vam. Evo, ja ću reći, ja sam preki dan sam baš radio na jednom predmetu. Mislim da u roku od 6 sati kada beba premine mora da se saopšti majci ili do 4 sata, sad nemojte me držati za reč, ali to jeste zakonom propisano. I to je obaveza da se
da se prvo majci da se saopšti da je dete preminulo. Opet kažem, ne postoji zakon koji može ili pravilnik, kaže identifikacija novorođenčeta. Ja sam čak i ministru Lončaru rekao jednom prilikom na sastanku da je to jedan paradoks. Kako možemo mi dete koje nikada nismo videli, kad su sva deca ista, da se uradi ova identifikacija leša bebe, pritom da vi majci koje, da kažem, u tom postporođenom stresnom momentu pokazujete mrtvo dete. Znači, sad tu ništa nije zakonski regulisano. Rekli ste, pa da, ja imam jedno 2 biliona slučajeva, to što ste sada rekli da su saopštavali da su bebe preminule, pa onda majke koje su bile hrabre, koje su otrčale, koje su bile onako baš kategorične, bezobrazne prema što je dobro u tom slučaju, to savjetujem svim majkama u slučaju kad im se saopšte da im je beba preminula, znači da ne veruju, nego da traže to dete, znači da odu da vide. Jer, nažalost, ja moram da pozivam na takav način komunikacije sa zdravstvenim radnicima. Da li treba generalizovati? Da, treba generalizovati. Jer u porodilištima postoji grupa lekara koja krade bebi, postoji ova druga grupa koja zna, a koja ćuti, neće ništa da kaže, da uperi prstom u svog kolegu i treba generalizovati. Nisam, ne pozivam na linč, ne pozivam na bilo kakvu vrstu nasilja. Da, nadovezat ću se na ovo, tačno je i to su se dešavale, te stvari su se dešavale mnogo puta u porodilištima da se saopštavale vesti ono tipa kao kad ono krene lekarka kuće, kaže umrlo ti dete, to je to, vidimo se sutra. Tako da, eto, kažem, opet se vraćam na početak priče, mi smo dužni i mi ćemo se boriti da se donesu takvi pravilnici, da se to u stvari pravilnik o pravilnik, koliko sam razumio naše pravnike, trebao bi da se poštuje, ali nema tu legitimnost, nema tu pravnu jačinu kada je u pitanju zakon. Ja bi to stavio u zakon, znači dopuna zakona i o matičnim knjigama i dopuna zakona o zaštiti prava pacijenata, gde bi trebalo sve to da bude propisano. Vlado, neko se javlja. Izvolite. Pa ja vas molim opet, naravno, apel je da imate strpljenja. Evo, pogledat ćemo sada taj wallpaper ili kako li se zove. Znači, proradio nam je server, pa možemo nešto i da vam sad puštamo od priloga koje smo pripremili. Evo, ja sam zamislio bio da posle špica krene. Jel možete sada da nam eto? Pa, taj logo smo napravili, u stvari, evo, to mi do sada niko nije pitao. Ove 3 narandžaste kocke, u stvari, to je bila... Ovo što piše u jutarnju kafu, to smo mi identifikovali emisiju. Da, ako i treba, svaka čast. To je, u stvari, jedan zid, to su, u stvari, cigle. Eto, tako smo to zamislili, da prosto to bude zid svih onih koji su prošli kroz celu tu Golgotu i da znaju da ih neko štiti. Da taj zid može i da se sruši. Ne, ne, ovo što se tiče na logo udruženja, to je zid koji štiti. A, taj štiti. Znači, taj štiti, znači sve građane. A, zid zavere. Da, a ne, to je onaj drugi zid, onaj sramotni zid srama. Ali hoću da ti kažem da smo mi u stvari napravili takav logo iz razloga što upravo taj, mi smo i osnovani kao, naravno, kao grupa građana, udruženje. Koliko ima članova? Mi nemamo zvanično članove. Znači, mi smo kao javni, mi možemo samo da kažemo, znači, svi oni koji su nas obratili za pomoć, da je bilo poslednje, da kažem, 3 godine preko 3.500 prijava je bilo. Da, porodica, ne članova. Tako da smo osnovani kao javni servis za celu Srbiju koji bi trebao da apsolutno, da svaki građanin dođe do nas. I još jedno ću da se nadovežem na još jednu vrlo bitnu stvar što se tiče naših izlaganja u javnosti. Moram da napomenim i ponosan sam na naše kolege. Mi smo 2014. godine dobili prijem u Ujedinjene nacije u Komitetu za ljudska prava, gde sam sa koleginicom delegirao i gde smo imali gotovo sat i po vremena da predložimo Komitetu za ljudska prava kojim je predsedavao gospodin Leonardo Castillo, on je inače Argentinac. Čak i njemu sestra ukradena kad je imala mesec dana. Ne znam da li je to problem nestali beba, ali sam ga tako razumeo. I koji je posle našeg izlaganja u Njujorku svim kancelarijama za ljudska prava i borbu protiv trgovine javio da smo tamo bili i poslao, naravno, taj dopis. Lepo. Ja bih sad volio da pogledamo, ako već ovo proradilo, broj 1. To je reportaža jedna. Trebalo da ide tim te... Evo, pogledat ću te jedne reportaže, naravno, iz medija centra, mislim. Broj 1. Zakon o ukradenim bebama u našoj zemlji ne postoji. Sva prikupljena dokumentacija koja se priloži u privatnoj tužbi, uglavnom zastari posle 5 godina, rečeno je na konferenciji. Zbog toga je neophodna reakcija države. Osim zakona, zahteva se uvođenje 24-časovnog videonadzora, kao i posebni izveštaj lekara o broju porođaja, carskim rezovima i preminulim bebama.
tražimo Slavice Đukić Dejanović da se u roku od 48 sati svim porodilištima u Srbiji pošalje akt u kome će pisati da nijedno mrtvo dete ne sme da izađe iz porodilišta dok ga ne identifikuje otac, majka ili treće lice, odnosno neko iz porodice. Paralelno sa tim, tražit ću da se paralelno sa tim radi DNK analiza i od oca i od majke. Da se napravi posebna dokumentacija, jer čak i vi kad uradite DNK analizu, neko može da vas prevari. Udruženje želi da pokrene svi 1500 tužbi koje su nakon 5 godina zastarele i da istraži svaki slučaj. Tvrde da su, osim lekara, u baby trafiking umešane i babice, čistačice, matične službe. Otvorno ću kažem da mi je bilo prećeno, da će mi pojesti mrak ako budem sve ovo izneo u javnost. Ja sam došao, ne plašim se nikoga. Niko ne može da mi zabrane tražiti svoje dete, kao ni svi vi. Da. Evo računamo, jedna užasna matematika mi je ovako iskazala. 3.500 ljudi zatražilo pomoć, od onih koji su zatražili. Jest. Puta, ako smo rekli od 15 do 45.000, zatražimo neku srednju vrednost, recimo 30.000. Nećeš nikada dobiti, nema veze, ali ozim, dobro, okvirno možeš. Tu je neki biznis u tom smislu oko 90 miliona rića. Jest, ali to je minimalni problem. Ukradeni beba nije samo problem trgovine ljudima, to je problem trgovine organima čak. I to imamo i tu informaciju. To je užas, to je već, ne želim da razmišljam. Ne, vidi, ja razmišljam o tome zato što imam pouzdane informacije, ali kažem, neću, ovo sam sad samo ovako nabacio, ne da bi pravio famu i da bi pravio ovo što neću, ali ja nemam dokaza. To ja mogu da pričam o krađi bebe, zašto imam dokaze, zašto imamo nađenu decu i ostalo. Evo, odlično ste pustili ovaj prilog. Mi još uvijek nemamo video nadzor, evo, posle 2 godine mi nemamo video nadzor u porodilište. Imamo u Višegradskoj, koja je, da kažem ovako, jedna od najgorih porodilišta, jer mi po 8 mjeseci ne možemo dođemo do dokumentacije. Imamo par slučajeva gdje smo predali zahtev za dobijanje fotokopije dokumenata. Po zakonu su dužni rok od 15 dana da nam to daju, mislim, porodici koja to traži. Čekali smo 7-8 mjeseci. Njih apsolutno niko ne odgovara za to. Lepo u zakonskim odredbama piše, znači, da fizičko lice koje ne bude iz bolnice, koje radi, ne bude, znači, radilo po zakonu i ne bude dalo tu dokumentaciju, će platiti kaznu 300.000 dinara, pravno lice do 2 miliona. Nikada nikoga kažnjeno nismo videli. Ono što sam ja vidio, na primjer, eto, u Višegradskoj je da, pošto nije htio direktor klinike da me primi na sastanak gospodin Aleksandar Stefanović, u slučaju RR, neću mi prezime reći te porodilje, ja sam predstavio kao otac i ušao sam po prvi put, znači, u kancelariju kada su saopštili da toj devojci preminulo dete. I ono što me šokiralo, dok smo bili sa gospodinom Stefanovićem na sastanku, postali su 2 monitora u njegovoj kancelariji i to je bio ceo video nadzor u porodilištu. Znači, nadgleda direktor klinike, nadgleda video nadzor u celom porodilištu. I sada treba Lončar da izađe javno da kaže, pa mi smo pojačali mere bezbednosti u porodilištima i postoji video nadzor. Evo, ja otvorno javno kažem gospodinu Lončaru da je to laž i da to nije istina. Mi imamo nekoliko kamera, ali te kamere su postane krajnje neprofesionalno i neupotrebljivo, jer kontroliše rad, odnosno te kamere kontroliše direktor klinike, što je po meni potpuni apsurd. To bi trebalo dati stručno lice ili obezbeđenje ili policija. Imamo pored telefona nekoga, izvolite. Slušamo vas. Ako ste tu, izvolite. Ako niste tu, nastavljamo priču. Pogledat ćemo sad ovu reportažu. Ovo je sabotaža. Ne drugi put da se niko ne šali. Nije, šalim se. Šališ se. Ajde ovaj, da vidimo tu našu reportažu. Našu, iz naše televizije, naša reportaža. Otisak prsta formira se prenatalno u 7. mesecu trudnoći i ne menja se tokom života. Predviđeno je da ovaj uređaj ima 2 polja za istovremeno skeniranje otiska prsta, majke i deteta. Nakon skeniranja generiše se jedinstven ID zapis sa njihovim podacima. Pri izlasku iz porodilišta ponovo se uzima otisak prsta i poredi sa podacima na rođenju, pojašnjava Lalović. Ideja je da se na momentu porođaja uzima otisak prsta majke i bebe, podaci se šifruju i majka dobija PIN kod. Kasnije pri izlasku iz porodilišta majka unosi svoj PIN kod, pristupa samo svojim podacima, naravno daje ponovo otisak majke i beba, ti podaci se u šifrovanom obliku porede koristeći cancelable biometriju, mogu i to pojasniti šta je, i ukoliko dođe do mečovanja, beba je vaša. Ukoliko ne dođe, onda postoje druge procedure koje se sprovode kako se dolazi do kompromitacije. Na ovaj način se, kako kaže, sprečava bilo kakva zloupotreba, kao i eventualna zamena ili krađa beba u porodilištima. Lalović kaže da projekat Sigurno porodilište podrazumeva izradu uređaja za uzimanje otiska prsta, razvijanje softvera, izradu informacionog sistema, da se ceo sistem implementira u jedno porodilište i da se obuči osoblje koje bi to radilo.
krađe bebe i dan danas nije stala. Ona se i dan danas odvija u srpskim porodilištima. Umešani su bolnice, matične službe, groblja, instituti za patologiju, čak i centri za socijalni rad, koji su, da kažem, glavna karika u dobijanju novog identiteta novorođenčeta. I ona početna tačka, ona baza je u stvari porodilište, gde mi u stvari trebamo da sprečimo da to izlazi na taj način iz porodilišta. Ceo projekat košta oko 45.000 evra. Ideja je da se implementira u jedno porodilište kako bi se dokazalo da sa ovim uređajem može biti potpuno sigurno, a zatim da se krene u implementaciju u svim porodilištima, rekao je Lalović. To je ta reportaža. Imaćemo sad naravno komentar i od aktivnog učesnika i aktera koji je tamo bio, znači naš današnji gost Vlada Čičarević. A sada čujemo vas, izvolite. U programu ste. Halo. Izvolite. Dobar dan. Poštovanje gostu mladom, gospodinu koji je se usudio da javno kaže nešto što je postojalo. Ja sam zdravstveni radnik i pamtim ono vreme kada je lečena ili porađane žene iz cele Jugoslavije stare dolazile. Tada su roditelji obaveštavani, ali neki su navodno ili sigurno se odricali preuzimanja tela dece. Ali nije bilo poseta, nije bilo ničega. Znači, ako je prevremeno dete rođeno, ono je slato u centar za nedonošće. I pokriće svega, verovatno, ja neću da tvrdim, je to da roditelji nisu hteli da preuzimaju decu. Moj predlog je reorganizacija zdravstvene službe, bolja organizacija. Dešavaju se mnoge stvari, ali vrana vrani, oči ne kopa. To sigurno. Šta sam htjela da kažem? Ni predškolske ustanove, ni škola, ni niko ne drži se pravila da se prvo, ako se nešto desi, obaveštava policija, roditelj i tako dalje i tako dalje. Ja vas molim da zaista radite na tome, jer verovatno ima mnogo slučajeva takvih gde su uzeta deca na neki način. Znači, treba uzeti krv, jer dva sata mora da se sačeka, najmanje da se utvrdi smrt. A bilo je slučajeva da preživljavaju i deca rođene bebe sa 5,5 meseci. Ne morate mi verovati, ali to su sada odrasli ljudi koji su prebačeni kao bebe nedonošad u vati za centar. Centar za nedonošćad, to su sada odrasli, zreli ljudi. Znači, svaki živi stvor može da se na neki način održi. Sve hvala najbolje. Vam puno na javljenju. Sam rekla sve što sam htjela, ali zaista organizacija zdravstvene službe nije na visini. E, dobro, hvala vam puno da neka imamo prostora i za još neko uključenje. Čućemo sad komentar i odnosu na reportažu koju smo videli, ali boga mi i odnosu na ovo što ste vi sada rekli. Pa dobro, tačno, da, to ste u pravu. Nije na visini zadatka organizacija u porodilištu, u porodilištima, i mislim da je sasvim normalna i prirodna reakcija da se građani pobune i da apeluju na Ministarstvo zdravlja. Tu treba mnogo stvari da se uradi, da se učini kako bi srpska porodica imala kvalitetniji, bezbedniji, da kažem, uslugu, kvalitetnu i bezbednu uslugu u porodilištu. Što se tiče priloga koji smo videli, da. Evo, mislim da je to dobitna kombinacija. Komlen Lalović, Udruženje roditelja nestali beba Srbije. Komlenov patent je nešto što sam ja slobodno mogu da kažem studirao dobri godinu dana.
jer smo mi napravili saradnju pre više od godinu dana i da kažem, ajde, non stop smo se viđali na tim sastancima. Komlen je zahtevao od mene da apsolutno i sa još nekim zdravstvenim radnicima da mu kažemo, znači, kakve sve procedure postoje u porodilištu, znači u slučaju ako se to taj otisak prsta uzima od majke i od bebe, a majka je na primjer u narkozi, izašla posle carskog reza i sad su to neki pravilnici i zakoni koje mi pišemo koji bi svakako trebali da se ustroje. Ono što mogu da garantujem, a to je da koliko sam ja upućen, ali nisam IT inženjer, ali ono što sam shvatio od Komlena, taj patent je nešto što će spasiti ne 99, nego 101% građana i porodilja koje dolaze da se porode. Znači, taj softver je gotovo nemoguće prevariti. Naravno, za svaki projekat je potreban pilot projekat, potrebno je to staviti u funkciju, potrebno je to staviti, znači, da radi i mi ćemo zahtevati od Ministarstva zdravlja, znači, da se taj patent stavi na 12 meseci i mi ćemo naravno to pratiti, vršiti monitoring svega toga i na kraju te godine, tih 12 meseci, napravit ćemo opet konferenciju štampu gde ćemo reći kakvi su rezultati. Ceo taj projekat košta oko 45.000. Tričavih. Koliko košta jedno bebe? Pa, nije, ali to nije za... Ne, mislim, koincidencija jeste ovaj... Pa, da, ali nije, uopšte nema veze sa tim. Ovaj, tako da nismo zbog toga stavili. Ma, naravno, nego sad kažem kako je to neka neki, surova koincidencija. Da, bravo, odlična konstatacija. Surova koincidencija, Komlen je napravio, eto da kažem, taj jedan... tu kalkulaciju i došli smo do 45.000 evra, to je 45.000 evra. Ja se nadam da se on neće naljutiti na mene što ću ovo sada da kažem. Ajde, da čujem. Pa ne, samo da iskomentarišem, znači da je on već bio na sastanku sa predstavnicima Ministarstva zdravlja, da je rečeno da Ministarstvo zdravlja nema 45.000 evra da plati ovaj patent. I onda smo mi rešili građani, jer tako da se solidarizujemo i da mi sami to prikupimo. A onda ćemo vidjeti ko neće hteti i ko neće želiti da ga implementira. E pa jasno. E sad dajmo ovako. Ako je to tačno, što smo do sada pričali, što ste vi do sada pričali, ajmo sad ovako. Shvatate, ako je takva organizacija u pitanju, to se stavlja znak jednakosti pa se kaže to je neka vrsta mafije. Jeste. A kad se kaže mafija, onda se smatra da je neka organizovana ekipa ljudi koji jest. Ne preziju ni od čega i koji mogu da budu poprilično surovi, tako je, stoji iza toga. Vi ste njima direktno nabili prst u oko. Sad, znate kako, problem je kad mafiji stavite ruku u džep. Nije to prst u oko, to je ruku u džep. Pa, to je još ovim veći patentom problem. Mi... Za oko ćemo još da se... Ne, ovim patentom, ja garantujem, ja namjerno u javno ću da kažem, mi znamo da ćemo imati problem, mi znamo da ćemo imati problem i da će neko iz države ali to će biti ime. Udruženje nikada nikoga nije prozivalo imenom i prezimenom. Ni ministra, ni premijera, ne, zato što prosto to je naša politika. Ti sam znaš da sam kolega novinar, ovo je moja medijska kuća posljednja koju sam radio. Tako je. Znaš da uopšte ceo moj, da kažem, tok mog rada na televiziji i ono što sam naučio sam da se ponašam. Inače, i u medijima... Inače znam iz ličnog iskustva da si veoma častan. Častan i pošten čovjek. Hvala ti na tome, neko drugi zapričujem. Ne štediš se, ni u jednoj situaciji. Jeste, hoću da ti kažem, znači, da svako ko bude u državi iz vlade, da li je to sadašnja vlast, buduća vlast, to nas apsolutno ne zanima. I jedan nanomilimetar pokazao volju da to ne treba da bude u porodilištima, ja garantujem obećanje da će to biti najveća kampanja protiv tih ljudi i protiv tog, znači da će tog momenta završiti svoju političku karijeru. Ako građani ne prepoznaju, nije pitanje sad udruženja, nije pitanje mene lično, nije pitanje Komlena Lalovića. Ako sada građani ne prepoznaju, pa treba svakome ćerka da se porodi, treba svakome da se porodi sestra. Da li trebamo da doživljamo ovo što smo mi doživljavali, pa tek onda stavimo prst na čelo, treba nešto da se uradi u porodilištima. Patent je za sada 99, odnosno 101% rešenje celog ovog problema, ali kažem, stavit ćemo ga godinu dana u pogon, znači na eksploataciju, pa ćemo da vidimo, znači, dokle ćemo doći, a garantujem da ćemo doći do šokantno dobrih... Evo, neko se... Ajde, vi se javite, pa ću onda ja da najavim jednu reportažu koja... Ajde, prvo vi. Da, dobar dan želim. Da, izvolite, dobar dan. Pozdravljam vama i vašem cijenom gostu, zovem iz okoline Banja Luke, znači. Moj problem datira iz 1999. godine, kada je moja supruga trebala roditi treće dijete. Otišla je u bolnicu subotom, a neko mi kasnije rekao da je subota i vikend najcrni dan da žena ode rađati u porodilište na Paprikovcu, znači. Dobro. Znači, moja supruga otišla i malo je spalo da je ona sestra da vrati kuć, kaže sve u redu, neće još da rađa i tako to, znači, sve u redu, ali ipak se je zadržala. Ajde. Da bi kasnije rekli da ona je ono mrtvo rođeno dijete.
kao, znate, podvezala se vrpca, a to nije ustanovljeno, znači, tada nije bilo, Vikendov nema, tada nije bio ni doktor, nego samo sestra, samo neka, znači, niže rangirana, znači, radnica radi, znači. Pa me interesuje, da li je moguće da sada potražim iz 1999. šta je, sada, mislim, ja sam tražio grobno mjesto, supruga me kritikovala, kako nisi potražio nikada grobno mjesto, jesi išao da vidim gdje je dijete sahranjeno, da to našle kako je bilo ime dato pred planinama Mladenka, da ima svoje grobno mjesto. Ništa nismo mogli znati. Pa vas molim da mi tražite da, da li se može išta učiniti računa za 17 godina, e, znači, ovo imamo 17 godina sada, e, je li moguće išta učiniti da ja to potražim i molim te, nemoj izdati znači, nemoj izdati sebe, budi uporan, makar glavu iskupio. Eto, hvala mnogo. Samo ostanite na vezi, samo pitam da li sam dobro razumio, da li je tu Republika Srpska, otišao. Da, iz okoline Banja Luke. Okoline Banja Luke, ima dosta prijava iz Republike Srpske. Moram da kažem da se zakoni razlikuju. Nas ovdje u Srbiji, Bogu dragom hvala, štiti zakon o dostupnosti informacija, javnog značaja i zaštiti podataka u ličnosti koja nama daje svakom građaninu pravo da bilo kojoj ustanovi traži fotokopije svojih dokumenata, gdje god se nalazi njegovo ime prezime. Problem sa Crnom Gorom i problem sa Republikom Srpskom i Bosnom i Hrvatskom je što se tu razlikuju zakoni i što njima u većini njihovih zakona ne postoji znači ova podobnost koju mi imamo ovdje, znači tražimo fotokopije dokumenata. Jer kako dolazimo do saznanja, naravno na osnovu dokumentacije, na osnovu svih tih dokumenata koje mi dobijemo iz bolnice. Tako da ja jedino mogu da vam dam savjet da pogledate postojeće zakone, da probate da potražite savjet u nekog pravnika ili advokata koji se bavi dokumentima. Relativno su, da kažem, iste relacije kako u srpskim porodilištima, tako i u Republici Srpskoj. S te strane mi jedino mogu pomoći. Mi ne radimo, nažalost, ne radimo slučajeve koji su van granica Srbije, ali verujem da ćete uspjeti da dođete do bilo kakvog saznanja. Naravno, udruženje je tu svaki put danonoćno, znači da da bilo kakav savjet i sugestiju. Ja moram sad nešto da kažem, poprilično privatno, ali tiče se u temi 100%. Moje ime je Nenad Pavlović. Nenad, zato što sam četvrto dete po redu, iznenada se rodilo muško. Pred mene sestra Tamara, pre nje dve ćerkice, moje sestre, koje nikada nisam video, Darinka i Ivanka, po dve babe. Jedna je umrla odmah po rođenju, navodno zato što nije bio podvezan dobro pupak, a druga je umrla, navodno, od upale pluća. U nekoliko dana moja majka je posedela, ona je došla tada iz nekog sela tamo, ne znam, ne mogu sada kažem ni koje porodilište. I sada kada vraćam nekako film unazad i kada razmišljam o svemu tome, pa koja je to sada šansa da zdrava mlada žena izgubi oba deteta, bliznakinje su naravno u pitanju, u neki 5 minuta rođene. Nikada sestre, ali ono što je najgore, ne znam ni gde im je grob. Ja se izvinjavam svima vama ako sad mislite da privatizujem ovu priču. Ne, ali ja ne znam da li... Ovo se tiče bukvalno, ovo nije svakoga što razmišljam. Pa eto, 4 puta se, u stvari 3 puta se porađala, 4 dece, da bi samo 50% toga vidi, ostalo. To ti je odlična konstatacija. To je problem što svi oni koji su došli da traže pomoć udruženja, upravo je bilo to. Da li je moguće... Ne, pa vidi, evo, žao mi što neću imati... Ali kažem, problem je, i tu smo rekli nadležne ministarstva, problem je što država bebu proglasi preminulom. Onda dođemo do matične službe da nema imena, da nema prezimena, ima matičnog broja. Beba koja je preminula u bolnici nema je na groblju, nema je na obdukcijama. Pa gde je? To je ključno pitanje te dokumentacije, da ne bude sada se tu pojavlja neki čičarić koji kući nema šta da radi. Stoj, ja kažem da nema šta da radim, pa ja sad tu nešto vedrim i obličim. Ne, hoću da pomognem svojoj zemlji, hoću da pomognem svim mladim ljudima. Ciljna grupa udruženja su mladi ljudi koji žele da postanu roditelji. E sad, u to neko vreme, to je neka 46. čini mi se godina, tako nešto, da mnogo davno. Znači, nije, kako je elektronika, nije bio, ni tranzistor nije izmišljen. Znači, toga nije bilo. Nije bilo moguće napraviti ovakav uređaj, odnosno ovakav sistem koji će da štiti i bebe i roditelje. Ali ovo je sistem koji sprečava, ja ne znam, Komala Lalovića, trebali gledalci da pogledaju cijelu konferenciju štampu, ili mislim da smo juče ili prekoče gostu na prvoj srpskoj dnevno dao jedan vrlo impozantan podatak, da ne pogrešim, mislim da je na 100.000 porođaja, mislim da se ili taj procenat, nije tačna cifra, na 100.000 porođaja kažu da u svetu se 2000 beba zameni.
I onda je taj naučnik pisao... Ono nenamerno. Nenamerno, da. I onda je taj naučnik pisao, to je bilo u nekom naučnom časopisu, koji u stvari navodio preko 30 strahova porodilje, odnosno trudnice i porodilje, gde je među prvima zamena novorođenčadi. Tako da, faktički, ovaj patent ima, da kažem, tu jednu višu namenu. Inače, da se ne zameni bebu u porodilištu i da ne dođe do lažiranja smrti, odnosno do krađe novorođenčadi. Ajmo da pogledamo ovo što se događalo u Kruševcu. Jedna peticija potpisivana i promovisana knjiga Rođeni da nestanu. I sada ćemo prvo pogledati tu reportažu, a onda ćemo da se vratimo u studiju. Sugrađanima je prezentovana knjiga Rođeni da nestanu, koju je novinar Večernjih novosti Miša Ristović posvetio borbi protiv baby trafikinga. Podeljen je štampani materijal sa nezvaničnim podacima prema kojima je u poslednjih 40 godina na teritoriji Srbije ukradeno preko 10.000 beba, a sudbinu ovih roditelja deli i predsednik udruženja Vladimir Čičarević. Kruševljani potpisuju peticiju za donošenje zakona o nestalim bebama, pošto sve one tužbe koje stoje u javnom tužilaštvu u Beogradu, znači koje se tiču i Beograda i cele Srbije, se ne procesuiraju. Od 2000. godine do danas podneto je 1500 tužbi, nijedna se ne procesuira iz razloga što je beba NN lice. Taj zakon bi trebao da rehabilituje apsolutno sve tužbe koje su po znacima navoda zastarale posle 5 godina i trebao bi da se definiše pravilnik u bolnicama kako se postupa sa mrtvom novorođenom bebom. Problem koji mi i ovog momenta imamo je da sve one tužbe koje su roditelji podneli uopšte ne ulaze u proces, a od 59. godine kada je prva tužba podnešena na sudu u Beogradu do danas nijedan predmet nije dobio epilog na sudu. Znači, mi zvanično nemamo nijednu presudu kada je pitanje o krađi beba na teritoriji Republike Srbije. Da čujem komentar. Dakle, mi smo se zapričali, ja se izvinjavam, ali pričamo javno, ne ništa da pričamo što vi na tebe čujete. Sve što pričamo, sve je javno. Da, eto, moram da kažem, ovaj prilog od pre dve godine, naravno neće mi zameriti, kada smo potpisivali peticiju u Kruševcu, pošto da kažem Kruševac, jeste, to je Kruševac bio, moram se zahvaliti ljudima iz Srpske radikalne stranke. Znači, tu je bila zaista jedna divna ekipa od gospođe Ane pa nadalje, koji su u potpunosti, znači Srpska radikalna stranka je zaista prišla u druženju. Mi smo politično potpuno, znači ne pripalo nijednoj stranci. Da neko ne pomisli da je sad neka propaganda? Ne, nikakva propaganda nije. Ja želim se zahvaliti ljudima koji su pomogli svom gradu. Znači da se potpiše peticija i da nešto uradimo. Tako da želim njima da se zahvalim. Ima tu dosta naših kolega iz udruženja koji su takođe bili tu na tom kišnom danu i vršili smo potpisivanje peticije. Knjiga? Da, knjiga Miša Ristović, naravno novinar Večernjih novosti, jedan predivan gospodin koji je stvarno svoj doprinos pre nekih možda 7, 8, 10 godina, ne znam tačno kada je napisana knjiga, napisao knjigu Rođeni da nestanu, koja je u jednom... Ja čak mislim da ta knjiga, ona je štampana, ali ja mislim da niko nije hteo da uzme da distribuira tu knjigu. Tako da kad smo mi krenuli celu tu kampanju, kolege sa Happy televizije, evo veruj me, mislim, to su bile potpuno jedne šokantne kolege iz televizije, Bojana i joj ne mogu sjetiti malo kolege novinara. Mi kada smo radili tu kampanju, Mišana se zvao, mi smo otišli u Niš, bukvalno smo u neki mali auto, smo napakovali jedno od 30 tih paketa, on je to nama dao za džabe, da to podelimo za sve one koji su potpisivali peticiju. Tako da mi imamo solidarnost uvek iz svih sfera interesovanja. Imamo sada i nekoga ko je zainteresovan za priču da se uključi u ovu emisiju. Naravno, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. U programu sam? Da, vi ste u programu. Odakle zovete? Bekrić iz Austrije zovem. Da, samo da se uključim kratko. Od 79. opština Zvornik. U Zvorniku kod nas je isto situacija, da znači kod moje sestre 79. To znači, to je negdje 35-40 godina se traje još ta kriminalna krađa, te djece isto tako kod nje, to je nikad nije povraćeno i mi smo sigurni 100%, znamo da je to tako, ali to je današnje vreme pojeo vuk magare, to se više ne može doći do toga, nego treba stati na kraj kriminalu, to je žalosno da se uništavaju roditeljska osjećanja, dakle se znači da je djete živo, a ne doći do njega, to je katastrofa, to samo ne znam kod nas u toj bivšoj Jugoslaviji, bez obzira na nacionalnost, tu se dešava kod svih nacionalnosti, djeca se kradu, to je težak kriminal. Znači, to sam samo htio da pokušam, to je sad... Kako je situacija... Po 79. znači djete zdravo, rođeno, prvo rođenče, odnosno nikad vraćeno ni isto taj slušan u
gospodina, što kaže ovaj, iz Beograda je javljeno, ne mora da dolazi, nema se potrebno trošiti, to je već, to je, mi ćemo to sahraniti, to nema se potrebno stižiti. Važi, da imate se trošku i to je to. Slabo vas nešto razumemo, ali smo shvatili poentu. Hvala vam puno na javljenju. Evo, zaintrigirali smo ljude, se javio čak i zato iz Austrije. Dobro, znači, dešavalo se to, mislim, da kažem, ja verujem da se dešavalo u svim republikama bivše Jugoslavije, ali ono što je simptomatično, to je da se najviše dešavalo na teritoriju Republike Srbije. Gradovi za koje smo mi, da kažem, napali neku, da kažem, omanju procenu, Kruševac, Kragujevac, Betanija, Novosadska je osakatila Vojvodinu, Kruševac i Kragujevac su osakatili jug Srbije. Takođe, porodilišta na teritoriji Beograda su takođe vršila razne monstruozne napade na porodilje. Tu je čak bilo, mi čak imamo dosta priča da su bebe ispadale babicama iz ruku, da su skončavale na pločicama. Imamo, da, sve moguće, pa naravno u medicini je. E, upravo zbog toga i upravo je to bio jedan od repera zašto smo mi tražili video nadzor. Iskreno da budem, baš me briga što to nekome ne odgovara u porodilištu, da li je on doktor ili je medicinski radnik, savršeno me ne zanima. Ustav Republike Srbije piše da je život neprikosnoven i mi smo Srbije ratifikovala sve međunarodne konvencije zaštite ljudskih prava i borbe protiv trgovine ljudima i država je dužna da zaštiti svoje građane. Izvoli. Ne, neću te prekinem, nego pada mi nešto na pamet. Da li je taj otpor prema videonadzoru čisto iz praktičnih razloga, ne mogu da dremnem ili ne mogu da... A mene to ne zanima. Mene to ne zanima. Znači, to baš bi isto bilo, što... To bi isto bilo moji prijatelji piloti. Pre neko večer smo sedeli i pričali, pošto to je, to kaže, neka moja ljubav, letenje. Što to mene zanima? Treba pilot aviona koji za sebe nosi od 70 do 250 duša. Njemu ne smeta što ima video nadzor u kokpitu da ga svoji zaposleni ne bi videli da spava. Pa ti, čoveče, onda ugrožavaš živote ovih ljudi koji koriste usluge tvoje aviokompanije. Tako isto i u porodilištu, jer ne želite kao zdravstveni radnici, ne prijemam videonadzor. Gospodo, knjižicu, radnu, ruke, doviđenje, prijetno. Ja mislim kao normalan čovjek da je zdravlje i da su deca nešto što treba da bude na prvom mestu. I non-stop treba ulagati u to. I sada se mi tu pozivamo na koje kakve zakone to nekome ne prija. Pa mene baš briga što to nekome ne prija. I ti i ja plaćamo socijalno, penzijno, plaćamo te lekare. Ima čestitih i poštenih ljudi. Ne želim zaista sada da budem neko ko sad baca ljagu na sve. Ali kažem, video nadzor je jedna od stavki, znači, za koju ćemo se mi sigurno boriti. Jedan gospodin koji se zove Nikola Milinić, koji je bio dugogodišnji direktor na Bežanijskoj kosi. On je bio posle uhapšen zbog dva ormana i dve ostalice i maltretiran najstrašnije, to moram tako da kažem. On je bio uveo video nadzor tamo i naravno svi su bili ljuti tamo koji su radili, a zašto? Zato što je jednostavno poizbacivo sve stolice tamo, one za kafenisanje i tako dalje, uveo video nadzor i više nije bilo stajanja. Više nije bilo moguće da se nešto radi drugo, osim da se dežura pored pacijenata. Imali su naravno sve svoje one rasporede kad je za odmor, znalo se tačno mesto i vreme. Koji je tvoj komentar na to? Ja ti pitam sa novinarske strane. Koji je tvoj komentar na to što si sada rekao? Zašto su ga... Zbog dve stolice i dva plakara. Pa smetao je to nekome. Pa smetao je. Znači imao je otpor prvo tu u samoj sredini. Čovjek je bilo da sredi sistem. To je čovjek koji ne pripada. Ali ja sam bio u toj bolnici. Ja opet ja. Pa šta radi kad tako ide život? Imate svuda. Svako ima. Ima me svuda, da. Naravno. E vidiš, to je čovjek koji je hteo da... Fenomenalna. To je čovjek koji je hteo i želeo da... Znaš o kome se radi? Znam, naravno. To je čovjek koji je želeo da napravi rad, red i disciplinu. Napravio rad tamo. To naravno nekome nije odgovaralo. I to je dokaz da taj čovjek nije... To je bila hajka. To nije bilo, to je bila hajka. Ne, nije problem. Znaš kako, evo ti, mi smo... Evo, mi smo imali probleme, na primjer, sad, po poslednjih godina, kako je Facebook, na primjer, na radnom mjestu da sve firme, ne znam, banke, televizije, gde god radiš, znači da zabranjuju zaposlenima da budu na Facebooku. U svetu svi dozvoljavaju Facebook. Razumeš mi šta ti pričam? Znači, ti ako hoćeš tako nešto da uđeš, nije problem. On je, mislim, tu možda greška bila što je to možda bilo malo neki surov način, je hteo to baš sve da ih skrati, ono u sekundi. Ali naravno, ako već dajemo video nadzor, pa dajte neki pravilnik, dajte neke, da kažem, olakšice zaposlenim u bolnici, znači, neće niko njih da... Ali šta se događa? Ja se izvinjam, da vidim samo koliko, neko čeka. Ajde samo da kažem ovo. Došli su moji po mene da mi izvedu malo napolje u šetnju. Izveli me napolje u šetnju i odveli me tamo negde, čak su mi kupili patike. Pa sam se vratio inkognito u bolnicu, kako sam im pobegao. Sačekali su me sestre, ne me od straha, jer su mi rekli, pa Nenade, ja rekao, dobro, poznajem doktora, kažem, pa nema veze, dobit ćemo otkaz.
da ako čuje, ako vidi, a kako vidi, pa vidi. Eto to, ga vidio da. Nadzor. Sve se da videti, kad ko uđe, jeste, kad ko je. Mi nemamo, to je problem. Evo, ja ću da kažem, moj rođeni brat je dobio pre 8 mjeseci ovaj bebicu. Čovjek koji, da kažem, nadam se neće zamjeriti, ovo sam prvi put javno. Čovjek koji zaista nije bio nešto mnogo zainteresan za ovo što je radim. Kada je dobio bebicu, kada je otišao u porodilište, rekao mi je, rekao mi je posle, ja mislim, 2-3 dana od kako se naša snajka porodila, kaže, brate, vidi, mi smo bili gore, veruj mi, kaže, da sam pomislio na tebe, jer su sva vrata bila otvorena, ovde svako može da uzme bebu i da iznese napolje, pritom da nema niko ko će to da čekira. Tako da, upravo je ovaj Komlenov patent odgovor na sve to ovo. I videonadzor. Da, i videonadzor. Ajmo vi sad, molim vas, pakujte to u minut, jedan minut za vas, pa da imamo još 2-3 minuta za naše goste. Izvolite. Halo? Čujemo se, ne čujemo se dobro. Ne čujemo se, nije dobro što se ne čujemo. Volio bih da se još neko uključio. Bila je indikacija da neko čeka, ali očigledno niste imali strpljenja. Hajmo sada nekako, neverovatno, ostalo nam je samo još 2-3 minuta za ovu priču. Ovako nam vreme prođe. Dragi gledaoci, gde god da ste, možete da se javite vi i u nekim drugim terminima, možda u nekim drugim programima, emisijama. Zanima me sad kakva je medijska podrška. Evo, mi smo otvorili širom vrata za ovako slaba, nešto. Da, tebi svaka čast, zaista, i ja pratim redovno tvoje emisije i ti onako baš vrlo hrabro, onako gaziš. Da li još uvek postoji medijska blokada? Da, postoji. Konferenciju za štampu, ja mislim da je prenela možda dve televizije da su prenela, ostalo su bili neki manji prilogi. Da, vaše sve prenela, naša je sve prenela. Naša, to je tvoja prenela. Tako da smo, tu smo malo bili uskraćeni. Ja razumem potpuno da postoji strah i bojazan ljudi iz države da ovo ne ide, da ne eskalira, ali moram da ih razočaram, ovo ćete kako da eskalira. I sve to da bi se sprečilo, ne sada nispane, ja tu sad nešto vedrim i obličim, da bi se sprečila krađa beba, da bi se sprečio genocid nad srpskim narodom, mi moramo da radimo i moramo da delujemo. Tu nema priče. Složite se sada naš kolega ovde Nuši, ovde nam često dolazi gospodin dr. Vanja Milošević iz GAK Narodni front. Čovjek koji je potpuno sa one druge strane priče. Znači, čovjek human. Čovjek koji je posvetio ceo svoj život upravo odbrani, pre svega žena, od svih tih malignih bolesti. On je čovjek ginekologa, kušer. Koji ne preza od toga da dođe i da kaže i onda lupi pesnicom, stoji da kaže i da ukaže na neke nepravilnosti. Čovjek koji je sve ono što nije u ovoj priči, sve ono što se tiče ovih drugih koji su u nekoj vrsti užasne mafijaške akcije, već ne znam kako da to kaže. To je administrativna mafija. Postoje, hoću da kažem, i druga strana one priče kada su lekari zaista lekari i lekari sa ovim srcem. Ja to poštujem, ali lekari moraju da dignu svoj glas. Jer prosto, meni je jako žao što ja znam, lično znam lekare, ginekologe, babice. Ja znam da se to zna i da oni znaju da dolazi do lažiranja smrti, da se bebe kroz prozore. Narodni front ima 5 izlaza. Znači, to je sve neka javna tajna. I donekle potpuno i razumem ljudi, imaju po 3-4 dece, sad tu treba neko da im preti, treba neko, mislim, da im pravi problem, prave svoje porodice i problem, što će oni kažu, je kolega, pa znate, vi ste krali decu, ja ne želim u tome da učestvujem. Ali nema problema, postoje anonimni mailovi, neka nam se jave, neka daju bilo kakvu informaciju koja bi bila. Na kraju ovog priče da damo kontakt, gde mogu ljudi da se javaju. Kontakt je, znači, mi isključuje preko e-maila i preko Skype-a radimo, znači, prosto i jednostavno nestalebebe@yahoo.com, to je naš mail na koji puca. Sajt, da, ima, da, izašao je, u stvari mi smo sada, sajt izašao u novom ruhu, znači ono www.urnbs, to je znači udruženje roditelja nestalih beba srbije.com, znači nije više .org, nego je .com, jer postoje interesenti iz celog sveta, sve su nas moguće, da kažem, državne televizije od Španske do Poljske posjećivale, tako da, eto, mogu svi da nam se obrati da pogledaju našu prezentaciju. Vladimir Čičarević, predsjednik udruženja roditelja nestalih beba u Srbiji. Pajšir. Jeste. Hvala puno. Hvala tebi na pozivu.